Miljana Kulić. Šta me gledaš, Miljana? Dobroveče. Kažem, šta me gledaš? Jel imam pravo da te gledam? Imaš, legitimno pravo. Što ti ne bih gledala? Ne, nego prolaziš, baš mi je bilo nešto interesantno. Dobroveče, Darko, dobroveče gledocima, dobroveče Dušici i svima u studiju. Dobroveče i tebi. Lepo ti stoji ta košulja zebrasta. Izgleda na ekranu kao da je zebrasta, sa crtama. Pa tako neki fazon, da, ti zemljeni tonovi. Hvala ti. Ili su meni crte počele da se previđaju? Pa ne, nije, još uvek nisi stigla do toga. Ajde, Darko, stani mi na crtu. Na crtu da ti stane? Da. Ja ne znam, Miljana, uopšte šta tebe da pitam. Šta da me pitaš? Ili mogu da ti kažem pričaj, pa da počneš, ili ti ipak treba pitanje? Pitaj me, pa ću se ja nadovezivati sama, kao i uvek. Ajde, želim da te pitam... U sredu si rekla da te Zola više za života ne zanima, da se kaješ zbog nekih gluposti koje si priređivala. Šta se onda sve zbilo od srede sada do petka? Od rata do istrebljenja, do nekih katastrofalnih stvari, okršaja, napada, do žestokog seksa. Neposredno pred emisiju. Bože, gospod... Nije Bože gospode, to sam ja radila, to sam ja rekla, nema šta gospode Bože, tako je bila. U sredu sam to rekla na pitanjima gledalca iz razloga što sam lagala. I uvek kad kažem da me Zola ne zanima, ja lažem i to je poznato i tebi i apsolutno svima. Da bi čuo on, dogodilo se to, to sam pričala iz razloga što sam u utorak u 9 uveče ustala, videla sam da ga nema u izolaciji, iako nismo imali komunikaciju, iako me ni tada nije zanimao. Videla sam da ga nema u izolaciji, bilo mi je čudno da ne odmara pred žurku. Trgla sam se iz kreveta, pretpostavljala sam da ću ga zateći sa Anitom. Došla sam ovde, dostojanstveno potpisala papire za budžet. To je bilo utorak, pošto nam je utorak bila podela budžeta. Prošla pored njih. Onda sam utorak uveče uradila ono što sam uradila s obzirom da je ceo dan proveo i noć čekao je seriju sa Anitom. Ja nisam znala šta oni rade i o čemu pričaju. Nema šta da rade i pričaju, s obzirom da je bio zaljubljen u nju. Kad smo prekinuli taj odnos u četvrtak, ja sam mislila da je to par dana. Tako je u mojoj glavi bilo. Kad smo pružili ruku jedno drugom posle klipa, nisam uopšte razmišljala u svojoj glavi da je kraj i da smo završili taj odnos koji smo imali, ljubavni odnos. I smatrala sam da će doći, da nam se ohlade glave, da ću prići ja njemu ili on meni. I to me je mnogo povredilo. U utorak upala sam u veliku depresiju. Uradila sam to što sam uradila sa Bilalom, kome sam se javno izvinila. Iskoristila sam ga te noći da bih se osvetila na neki način. Opet samo iz sebe iskačem u stomak. Naravno, na pamet mi ne bi palo da pređem neku granicu seksualni odnosi i to. To sam radila sa nekim s kim sam bila godinu i 2 meseca. Teško mi je bilo. Video si kako sam se ponašala. Delio me je dan, sat do diskvalifikacije. Loše sam se osjećala. Jel nisi naučila nešto iz toga? Zar nije pa me... Kako nisi naučila nešto iz toga? Znači ti si svojim postupcima sebe mogla da dovedeš do diskvalifikacije. Zar nije bolje biti iskren, biti otvoren, biti transparentan u iskazivanju emocija, razmišljanja i svega? Znam šta me pitaš, znam šta mi pričaš, sramota me je. Mene je sramota ovde da kažem da ga volim, da me zanima i ostalo. Isto tako na pitanjima gledalca lažem da me zanima. Sramota me je tako da sednem i da kažem stalo mi je do tebe, volim te. Nisam naučila. Nikada nisam imala... Kako da ti objasnim? Jednostavno me je sramota. I onda iz nemoći nisam znala šta radim. Radila sam to što sam radila. Pričala sam budalaštine koje samo meni mogu da padnu na pamet. Da me neko izvodi, da me nagovara, da budem sa Zolom, da bih oprala sva sranja i da bih njemu terala inat.
da sam uzela novac, da neću ni za novac da budem svoje honorare, da neću ni za novac budalaštine, izmišljotine, kao uvek kad nastrada neko treće lice. Ili moja mama, ili u ovom slučaju produkcija koji su mi kao drugi roditelji, jer koliko godina sam već ovde. I onda sam svesna, počela sam da se ponašam nenormalno. Kada sam ih videla u izolaciji, pre toga sam sat vremena šetala Željka, Ivan je rekao, Ivan je spremao tu nešto da se jede, rekao je ja ću odvesti u kazino Željka, pa ću ga vratiti tamo. Ja sam naravno stavila dete Ivanu, nema šta da se trtim tu kad se ni on ne trti kad sam ja sa detetom. Normalno, da. Mirna ti glava. I došla je moja majka i videla sam da obezbeđenje trči ka izolaciji. I odmah je u mojoj glavi bilo da se nešto dešava. I kako sam ja otvorila vrata iz izolacije, zatekla sam Zolu i Anitu u istom krevetu. Što me najviše povredilo, osjećala sam, ne mogu da ti opišem kako sam se osjećala, i onda sam radila šta sam radila, iz nemoći. Jer imam šizoafektivni poremećaj i ja to ne krijem. Zola, na primjer, zna da se iskontroliš. Ono, kad sam radila sa bebicom, on mene nije kamenovao po dvorištu i jurio i otkrivao i psihički maltetirao. Ali shvataš da je to ružno, pogrešno, da to ne treba i ne smeš da radiš? Znam da ne treba i ne smem, ali imam, kažem ti čoveče Bože, imam šizoafektivni poremećaj. Zola ne odreaguje, trpi to, guta u sebi, ne pokazuje, a ja gutam jedan dan i sutradan se vidi moje pravo lice. To je taj poremećaj koji ne može da se suzbije. Nisam jedina na ovom svetu koja ga ima, ima ga svaka druga osoba koja impulsivno i afektivno odreaguje. I? Kažem ti da nisam popričala sa njim, da mi sinoć nije rekao izvadi čepiće iz ušiju, jer ja stavim čepiće da ne slušam šta on meni priča, da bih mogla da ga provociram i da pevam i da mu ne da mira da ne spava i ostalo. Kada mi je rekao, pokazao mi je kao jedan-jedan to što se dogodilo sa Anitom. Ja sam tada izvadila čepiće, sela sam i realno, s obzirom šta sam uradila i kako sam se ponašala, normalno, mislim normalno, normalno je da je to uradio što je uradio. S obzirom da sam ga ponižavala, da je najgori, da ne može da bude sa njom i ostalo, isto tako, povredila sam ga na način na koji jesam. On je uvijek vama pričao da to ne može da zaboravi, da je oprostio na neki način i onda je on konstantno u tom odnosu našem ponižavao mene u svakoj rečenici, gde sam i ja njega ponižavala, gde smo išli iz krajnosti u krajnost, gde nam odnos uopšte nije bio lep kao na ostrvu. Gde je bilo međusobno poštovanje, ljubav, apsolutno sve o čemu ste i vi sve doći bili. Da, onda se dogodilo, kad se sad vraćamo opet na to ostrvo, da si ti pričala o Nomad Mari, da ti nisi srećan na ostrvu, pa ti onda stigne pitanje gledalaca, pa ispada da mi lažemo i da mi preuveličamo kada kažemo Zola i Miljana su tad bili najjači, bili najskladniji, bili srećni, zafrkavali se i tako dalje. Kad ti kažeš, pa nisam se tako osjećala. Jel možeš da pričaš, mislim, nadalje, još ova tri meseca, iskreno? Ako nešto jeste, jeste. Ako nije, nije. Ako je bilo ovako, znam, bilo onako. Znam, Darko, ja na kraju uvek kažem iskreno, pa i na, znam, kraju uvek, na kraju balade, što bi rekao Zvezdan, uvek kažem istinu. I vi tačno znate, gledoci, kad ja lažem, kad se foliram, znate me, znači, kako dišem. Znači, u buduće kad me budeš lagala, verovatno će doći još neki taj trenutak, ja uopšte neću da se raspravljam sa tom i da te ubeđam da me lažeš, nego ću reći ok, pa ćemo doći opet na istinu. Pa mene je sramota, Darko, mene je sramota celokupne ove sezone. I kada bih vratila vreme, bolje da nisam ni ulazila u ovu sezonu, najiskrenije ti kažem. Sramota me je. Ovo je jedina sezona u kojoj se stidim. Imala sam ja raznorazne situacije. To kad mi nešto ne odgovara, pa kao malo dete, umesto na mamu i tatu, nemam mamu i tatu ovde, imala sam produkciju, naljutim se, pa polomim prozor, uradim nešto da bih dobila igračku i ostro, ne shvatam da sam ista kao ostali, što ste i dokazali u utorak za cigarete, ono problem kada je bio, da sam ista kao i svi ostali. Tako da, ja mislim da sam nešto posebno i vezujem se mnogo za ljude, a ljudi, produkcija sve nas isto gleda i svi smo im ravnopravni isti. Naravno, postoje neko koji me draži ili ne, ali normalno, kao gledalcu. Da, da. Ali jednostavno, ove sezone me je najviše sramota zbog svih svojih postupaka, zbog ponižavanja sebe, zbog ponižavanja Zole,
zbog građenja stvari iz inata, zbog degradiranja sebe i svoje ličnosti, zbog ljubljenja. Meni je poljubac najintimniji čin, intimniji od seksualnog odnosa. Radila sam sve više i više, u ponor sam sve više i više, kako se to kaže, sve dublje i dublje sam u tim svojim lažima i izmetu nisam mogla da isplivam. I radila sam te stvari koje sam radila, povredila me mnogo sa Anitom i uvek sam se, mislim, plašila. Uvek sam imala crv sumnje i, znaš, i sami reakcije moje i prebacivanja. I dogodilo se to. Zato što nisam u svojoj glavi raščistila sa njim. U četvrtak kada se dogodilo to na klipu, ja sam mislila pozdravili se. 50 puta pre toga se pozdravimo, pa on priđe meni ili ja njemu. I ja sam očekivala da ćemo se opet sresti ili na žurci, mislim sresti. Da ćemo sesti i da neće biti ništa od toga. I onda kada sam videla da ceo dan provode zajedno, to je za mene najveći udarac bio, jer mene ovde niko ne može da iznervira, da me dovede do diskvalifikacije, osim Zole. Jer njega volim, do njega mi je stalo, možete ovde da dovedete, ne znam, najjače. A jesi svesna koliko te puta... Izvini što sam te prekinuo, jel si svesna koliko te puta Zola, ajde sad onako figurativno da govorimo, možda i zaštitio diskvalifikacije? Svesna sam u ovoj sezoni, da. Da je mogo možda da pogura neke stvari kad ti kreneš, pa da znaš. Da, znam, svesna sam. Juče su bila pitanja gledalca gde je Anita rekla ući ćem u vezu, prijem je odnos sa Zolom, on je mogao da nastavi sa njom, da ja napravim neko čudo zbog koga bih se kasnije kajala, jer nisam jednostavno mogla da budem u istom prostoru gde je on i gde su njih dvoje. Jer sam osuđena da ih gledam ovde, osuđena sam da ih gledam ovde po dvorištu, osuđena sam da ih gledam na žurci. Moje srce to ne bi moglo da izraži. Bolje da se diskvalifikujem, kao što sam... Evo istina, pašću sa stolice. Pašću sa stolicama. Da, bolje da se diskvalifikujem, jer meni novac ne znači sve u životu. Da, do nekle. Ali ne... Jasno, da. Razumeš, jednostavno nisam mogla. I naravno da sam svesna. On niti ušao u vezu sa njom. Objasnio mi je sinoć, ako ste gledali jutra su, pričat će i on i reći će šta ima. Smatram da nisam očekivala, kao što ni on nije očekivao da ću ja posle Ostrava, kada nam je najlepše bilo, iz NATO otići sa Nenadom, jer mi je neko rekao da gleda u Anitu. E sad da, rekla si, toliko me zabolelo ovo sa Anitom i moje srce ne bi moglo da izdrži da ja tu ostanem u istom prostoru da gledam njih dvoje. Da li ti onda možda sada jasnije koliko je možda Zolu zabolelo ono što si mu radila sa bebicom? Tek sada kada sam osetila na svoji koži. Neočekivano, bum, tras. Isto je i kod njega neočekivano bilo. Savršen odnos na Ostravu mesec dana. Isto tako nisam očekivala, ja sam ti rekla, ja u svojoj glavi nisam završila sa njim. To što si ja inatim i pričam da bi on čuo gledaocima, to je druga stvar. I naravno da me iznenadilo. Samo njihovo sedenje i provođenje vremena, a posle sve ostalo da ti ne pričam. I naravno da sam svesna, jer on da želi da me diskvalifikuje, mogao bi da uradi to, evo već sada ne bih bila tu, ili za sat, dva, ili dva sata pre toga, ne bih bila tu jednostavno. Uradila bih, ako ne mogu dobrovoljno da izađem, uradila bih nešto, jer moj cilj je bio da se diskvalifikujem. Nisam birala ni sredstvo, ni način. Razumeš? I sada mi je jasno, on je mogao da nastavi da on mene ne voli, kao što kaže moja majka i kao što kažu mnogi ljudi ovde, da me ne voli. On bi još dva dana, tri, dok se ja ne diskvalifikujem, bio sa Nitom, ozvaničio vezu, posle bi rekao sprdao sam se, vratio sam joj za ono što mi je uradila, dok samo ja ne odem, a on to nije uradio i pokazao je da mu je stalo da ostanem ovde do kraja, da zaradim novac i da mu je stalo do mene, čim sada vidim da može da bude sa njom kad hoće i da ona hoće da bude sa njim, a da on jednostavno to ne želi. I lakše mi je što se dogodio taj seksualni odnos, jer sam... Jer je taj seksualni odnos mnogo toga otkrio, pokazao i da ne bih više sumnjala. Razumeš? Jer onda hoće da bude sa njom, on bi bio. Mene bi diskvalifikovao za dva sata da mu je stalo do nje. Jer Zoli kada je stalo do nekog i u onom odnosu kada mu je bilo stalo do Anite, njemu je bilo teško, pokazivao je čovek da mu je stalo. Sad bi mogao da istrpi još dva dana moj teror gde sam ja počela da pucam i mene nespavanje da ubija. I apsolutno sve mogao je da pusti dva, tri sata, da dozvoli da
uradim, jer ja sam na samom... Kako da ti objasnim? Ja sam ne na korak bila do diskvalifikacije, nego na 2 milimetra. Samo se čekao sekund. I on me zaštitio od toga i pokazao je da mu je stalo do mene, da me voli, da ne igra igru sa mnom, kao što su mi mnogi pričali. Jer da igra igru sa mnom, on naravno zabole ga neke stvari kada se potrudi, uradi apsolutno sve, da sve od sebe, a neko mnogo minimalniju stvar uradi od njega i onda gde je neko da to vidi i da ga pohvali. Ja sam isto tako, ja volim da me pohvali kad uradim nešto lepo. Nažalost, ove sezone nema zašto niko da me pohvali, nisam radila lepe stvari. Dobro, tebi je ova sezona nije ti bila laka, nije ti još uvek laka, ali imaš, kako bih ti rekao, 3 meseca, znači na tebi je. Na tebi je da pokažeš neko drugo lice, na tebi je da budeš bolja, na tebi je da loše stvari koje radiš promeniš i na tebi je da se osjećaš srećno i zadovoljno. Ma kako da ti objasnim? Ja najviše žalim što sam ušla u odnos, evo, bez obzira što ga poštujem kao čoveka i volim kao čoveka i krv bih dala za njega, bubreg, šta god, sa Nenadom. Jer sam ušla u taj odnos da zaboravim Zolu po diskvalifikaciji. I onda sam sve, razumeš, kad si sa nekim, da preboliš nekog i kad ti je neko uteha, da bi zaboravio nekog. Ja nikada nisam zaboravila Zolu i bilo je uopšte greška što sam uopšte ulazila u odnos sa njim dok nisam raščistila, verovatno ni dan danas ne bih raščistila emocije prema Zoli, jer to traje 5 godina, već 4,5. I ja samo njega volim. Ja sam jednostavno htela da zaboravim njega i da pronađem lek u nečemu drugom, da razmišljam o drugim stvarima, mislimši da ću da zavolim Nenada, naravno, na taj način. I sve od sebe sam davala i napolju i ovde, ali jednostavno srce neće i zato sam ušla u reality sa njim, sa Nenadom, obrukala sebe, vraćala se ovamo, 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 a šlag na torti je ono utorak sa Bilalom poljubac. Za koji opet kažem da mi je intimniji nego seksualni odnos. Ono žvaljavljenje, odvratno, nikakvo. Ti si sad sa Zolom u vezi. Pričat ćemo o tome posle emisije. Daćemo sve od sebe da uradimo neki zadatak kada bi mogla Drvenica da nas pošalje na ostrvo. Da uradimo neki zadatak koji je zanimljiv za reality, naravno. Večeras posle emisije ćemo sve staviti na papir kao što nam je i gledalac jedan rekao i to je pametno, mislim, pametno viđenje gledalca, loše i dobre stvari. Vidjet ćemo šta možemo, ali jednostavno ne bih volila više da povređujemo jedno drugo i tek sada shvatam